Okej, dobro je, vreme teče, čujemo se, reaguje. Evo nas, dakle, fazno kontrolisan konvertor, potpuno kontrolisan tiristorski most ili pun tiristorski most, četiri tiristora vezanih u nešto što mi zovemo Grecov spoj. Inače, u Americi niko nije čuo nikad za Grecov spoj, tamo se zove Full Bridge. Dakle, ovo je Full Silicon Controlled Rectifier Bridge, ELX. Sad, šta imamo? Prvo, VIN mi je napisan kakav je i to treba da nacrtam. Onda, stanje tiristora ne moram da crtam, mislim da će biti self-explanatory. Ajde da počnemo sa VIN-om. Ovom crtam nešto nalik na vežbe. Ja bi mogao da vam izvrtim slajdove i ispričam kako to radi, međutim, ovo sada je nešto da vas pripremi za ispit. Ovde će biti omega 0t. Ostavim malo prostora da mogu da pišem neke jednačine kojih neće biti previše i neće biti teške, kao što su bile za onaj normalizovani slučaj fazno kontrolisanog konvertora zvanog dimer, kako ga ja zovem. E sad, kakav je zvaničan naziv ovi naši, da li ne znam, evo ga, ovako, ovo će biti pi, ovo će biti nula, ne, ne može biti nula, nego može biti 2pi, evo ga, a nula će ići ovde, to je ono što sam planirao da upišem, 2pi, nula, ovo će biti vi, ok, to je to. I onda šta mi dalje treba? Treba mi koliki će biti V-out, ok? Zašto crtam ovde V-out, pravo da vam kažem, ne znam ni sam, ali zgodno mi je zato što će da bude nalik na V-in. Dakle, vidjet ćete već šta će tu da se događa i onda mi je zgodno da budu jedan ispod drugog. Onda treba da ucrtam struju tiristora i to neka bude recimo tiristor IQ1. I IQ4, dakle oni istovremeno. E, nisam nacrtao šta treba, treba da nacrtam signale za uključenje. Dakle, evo ih signale za uključenje, dakle ovde će biti IG1 i IG4. Posle toga idu IG2 i IG3, IG2 i IG3. Šta mi dalje ide? Ide struja tiristora, IQ1 i IQ4, to su iste struje, pa zato neću da crtam dva dijagrama, nego jedan. Onda isto tako za IQ2 i IQ3, IQ2 i IQ3, ok. I sada, na kraju, na najružnijem mogućem mestu, najvažnija od svih struja, ulazna struja, II. Jer ta ulazna struja vam zapravo kaže sve što ima da se kaže o ispravljaču. I odnosno o konvertoru koji se kači na mrežni napon. Ok, otprilike ovde su svi omega 0t, omega 0t, omega 0t, omega 0t. Naravno znate omega 0t i ovde naravno opet omega 0t. E sad suština je da nisam negde pobrkao visine, odnosno širine dijagrama, nisam, dobre. Dobre, i ovde pi da izvučemo, dobre. E sad je ostala još jedna kritična stvar, a to je da nacrtam tri sinusoide. Zašto tri? Polako. Evo ovako, VIN. Šta se događa s VIN-om? To je jednostavno. To je VM sinus omega 0t. Dakle, ja crtam sinusoidu. Nisam normalizovao amplitudu, ali da bude od minus 1 do plus 1 ta sinusoida, nego neka bude od minus Vm do plus Vm. Dakle, ovde je Vm, ovde je minus Vm. Ok, to je to. Sinusoida relativno lako može da se nacrta. Evo ga, jedna tačka, druga tačka, treća, četvrta, peta. I sad vučemo sinusoidu. Evo ga, jedan luk. Nije tako loše. Drugi luk. I ovo otprilike liči na nekakvu sinusoidu. Važi. I ovde malo zaobiđemo ovu nulu, sinusoidišemo oko nje. E sad, to je VIN. Šta se događa sa VOUT? VOUT ima dve opcije. Može da bude plus VIN i može da bude minus VIN. Pa ću ja da ucrtam obe opcije tankim flomasterom. E sad, šta je problem što ja nemam tanki flomaster? Odnosno, imam tanki flomaster, jedino što ne znam koji je flomaster tanak. Ajde da probamo sa ovim koji je ovako jednako ružan i ne volim ga nikako jer ima vrh koji mi ne odgovara. Dakle, evo ga ovako, evo ga ovako, evo ga ovako. I ovo ovde će da bude pozitivna sinusoida. Evo ga. To je plus VIN. A minus VIN će biti negativna sinusoida.
Dakle, ovo ja sad pravim template, a vidit ćete kod trofaznih sistema zašto je ta templateologija, zašto je taj pristup gde vi pravite neki šablon gde ćete da pojačavate ono što se stvarno događa od više mogućnosti potencijalnih, dobro ili lako za korišćenje. Ok, to je to. E sad, da vidimo šta se događa sa uzlazima i silazima. Prvo da vidimo, ovo je potpuno drugi predmet, sam da sklonim od drugih predmeta materijala odavde da mi ne smetaju, smeteće na drugom mestu. Dakle, gde smo? Uzlazna ivica, evo je. Šta se uključuje za fazni ugao alfa nakon uzlazne ivice? Nakon uzlazne ivice, ovo je 2, 4, 1. Sam da vidim sad oznaku. Evo, mislim, dok ja vidim oznaku, jednostavno će biti da otvorim jeste. Dakle, ugao alfa, evo ga, ovde recimo ugao alfa, spustim dole, dakle, to je ugao alfa, a onda ovako spustim drugu vertikalu i ta druga vertikala je na pi plus alfa. Ok, sad imate i te oznake. Dakle, uzlazna ivica, jedan ugao alfa nakon toga, ups, ovaš. Da probam s ovim. Sekund. Svi crni flomasteri izgledaju kao crni flomasteri, pa ne možete da ih razlikujete. Dakle, ugao alfa, nakon uzlaznog prolaska kroz nulu, imamo impuls na struji gate. Ovo je sa razlogom bio bačen. To znači da ovaj nije. Evo ga. Impuls struje gate-a na prvom i na četvrtom tiristu. I to je uzrokovano crvenim uzlazom, dakle, uzlaznim prolaskom kroz nulu ulaznog napona. Silazni prolazak kroz nulu ulaznog napona, evo ga ovde, dakle, ta kola za otkrivanje zero crossinga, analogna kola, su očigledno potrebna, imaju svoju primjenu, gde beše onaj 2, 4, 1. Evo ga, pogodio sam. U pi plus alfa naiđe impuls za uključenje tiristora Q2 i Q3. Dakle, evo ga ovde impuls struje gate-a koji uključuje Q2 i Q3. Evo ga. To je to. I to je uzrokovano sa plavim prolaskom kroz nulu, odnosno sa silaznim prolaskom kroz nulu ulaznog napona. Dakle, to su impulsi koji kratko traju, nisu Dirakovi impulsi, to su impulsi konačne struje. Kolika je struja zavisi od tiristora, koliko mu je potrebno, koliki impuls mu je potreban da bi se uključio. Inače, imate tiristore koji se okidaju fiberom, dakle, vlaknom svetlosnim, fotonima. Zašto je to zgodno? Zato što imate veliku izolaciju i onda za high voltage DC je to jako zgodno da vi ne vučete kabel do vašeg tiristora koji ko zna na kom je naponu, nego optičko vlakno koje je dielektrično i onda pustite kroz to optičko vlakno signal od laserske diode i bam, to vam uključi tiristora. Dakle, event se desi. Koliki je napon, kolika je struja, inženjeri ste treba da se snađete. Dakle, nema gotovog recepta koliko treba miliampera za koji tiristor, to vi rešavate u zavisnosti od komponente do komponente i šta treba već da postignete. Ok, dakle, nije gotov recept. E sad da vidimo šta se događa kada. Prva stvar koju hoću da uočim, to je kakav je ugao alfa nakon uzlaznog prolaska kroz nulu, ulaznog napona, napon na ulazu. Pa, taj napon je, baš sam lepo formulisao, taj napon će biti V in od alfa, koji je jednak Vm puta sinus alfa. Ja vam nisam rekao u kojoj zoni je ugao alfa, a ja ću vam reći da je ugao alfa, sada ću vam reći, između nule i pi. Dakle, ne do 2pi, nego do pi. Ok, ako je alfa između nula i pi, onda vam je sinus alfa sigurno veći od nule, prema tome V in od alfa je veći od nule. Zašto je to meni uopšte važno? Pazite ovako, uključeni su vam tiristori Q1, Q2, pretpostavim, hipotetički, i prikačite V in koji je veći od nule. Šta će da se desi? On će da pogura struju kroz Q1, a da vrati struju kroz Q2. Desit će se kratkotrajni kratak spoj, i to se zaista događa kod trofaznih ispravljača, to su takozvani međufazni kratki spojevi, i onda će da potekne velika struja na ovu stranu koja će da ugasi Q2. Dakle, ako je V in u trenutku komutacije veći od nule, kad su vam uključeni Q2 i Q1, Q1 će nastaviti da vodi, Q2 će se ugasiti. Dakle, ovde u alfa će početi da vam vodi tiristor Q1. Isto tako, isto to će se desiti sa tiristorom Q4.
Bože, moram definitivno da označim ove flomastere koji su, koji, evo ga, konačno sam našao onih koji sam htio da nađem. Evo, to je to. I oni će da vode. Dakle, V out će da postane V in. Zašto? Zato što će da vode struju Q1 i Q4. E sad, opet moram da spustim vertikalu alfa. Evo je vertikala alfa. I da spustim vertikalu na pi plus alfa. Evo, spuštene vertikale na pi plus alfa. Ovde u i-inu ne izgleda lepo, sad ćemo malo to da popravimo, da izgleda malo lepše. Mada tu baš ništa ne izgleda lepo, jer je suviše nisko. Evo ga. Evo. E, dobro. Ajde vidimo sad gde smo. Dakle, šta je vodilo pre nego što je preuzeo provođenje Q1? Vodio je Q2. Ako vodi Q2, Q2, Q3, evo ga, Q2, Q3, V out je jednako minus V. Dakle, u trenutku kada je omega 0t jednako alfa, vama se prebacuje provođenje sa Q2, Q3 koji su vodili ovde, Q2, Q3, na Q1, Q2. Čekajte da napišem to lepše jer se dosta slabo vidi. Evo ga, Q1, Q2. Dakle, prebaci se provođenje na ove dva tipa. Evo, super. E sad da vidimo šta se događalo sa strujom. Q1 i Q4 pre toga nisu vodili, ne vodili. A kada oni provedu koju struju vode, za razliku od onog prethodnog primera, onog dimera, gde su vodili struju koja je proporcionalna naponu, zbog potrošača oni vode konstantnu struju. I upravo to je činjenica koja meni drastično olakšava računanje. Vidjet ćete koliko će biti jednostavnije načine ovde. Dakle, vode struju i out. Dakle, kada vode, vode struju i out. Šta je bilo sa IQ2 i IQ3? Pre T plus alfa, pre ugla alfa, dakle za omega 0 T manje od alfa, vi ste imali da vode Q2 i Q3. Koliko? Od prilike ovoliko, evo, od prilike to je to. To je struje i out. I onda, kada je došlo do uključenja tiristora Q1, šta se desilo? Nije to rezervisano samo za trofazne ispravljače. Desit će se i ovde. Q2 je vodilo. Uključili ste Q1. Uključite Q1, bam, on počne da vodi. I sad šta se desi? Q2 još uvek vodi. Imate kratak spor. Q1 vodi, Q2 vodi, ali vrlo kratko. Zato što će Q1 da povuče veliku struju, koja će da pogura inverznu struju, koja će da raširi oblast prostornog tovara u tiristoru Q2, koja će da pobije nagomilane sporedne nosioce i Q2 će jako brzo da se ugasi. To vam napravi malo spajkova i malo smetnje na ulaznoj struji, ali dobro, o tom potom. Ako to nekome smeta, neka rešava, neka dira. Dakle, kada se desi taj proces, Q2 i Q3 se kroz taj spajk inverzne struje ugase i oni vode nulu. Ok? To je to. Šta se događalo sa ulaznom strujom? Dok su vodili Q2 i Q3, kakva je ulazna struja? Evo ga ovde. Dakle, I in, mogu ovde da napišem, I in je jednako. IQ1, dakle, mislim, potpuno mi je jasno da je IQ1 struje na ovu stranu. IQ1. A ovo je IQ3, ovo je IQ4 i ovo će biti IQ2. Nisam označio, deluje mi self-explanatory, minus IQ3. Odnosno, I in vam je po donjem čvoru, odnosno po desnom čvoru, jednako I in, na koju stranu ide I in, na ovu, I in, je IQ4 minus IQ2. IQ4 minus IQ2. Pošto mi je Q1 jednako IQ1 jednako IQ4, pošto mi je IQ2 jednako IQ3, to je potpuno ista stvar. Dakle, ova jednačina i ova jednačina nosi istu informaciju. Paži. Šta je bilo sa I-inom? Pa gledate IQ1, IQ4, IQ2, IQ3, imate linernu vezu između njih. I sad je najveća muka da se to ucrta. Dakle, kod I-ina, šta nam je važno? Važan nam je vertikalni limit koji će da bude I out i negativni limit koji će da bude minus i out. Ovde je najgora fazna osa, ona je najviše talasasta, omega 0t. Pa ajde sada za potrebe crtanja slike, odnosno za potrebe prijanja mom oku ružne, manje ružne slike, da nacrtamo to kako treba, da ispravim. Evo ga. Evo ga, omega 0t. Vertikala i zakrpljene ove vertikale. E sad, tu ne treba poprkati linije. Dakle, kada je vodio Q1, Q4, to je pozitivna struja i out.
Kada ode Q2, Q3, to je minus i auto. Ovde je prelaz. Na kraju obrišemo viškove. Evo, ovde se obriše višak i ovde se obriše višak. I malo to doteramo. To je to. E sad vidimo dalje šta se događa. Događa se ovo. Hop, hop, hop. Obrišemo ovo. Tako je. Obrišemo ovo, obrišemo ovo. I da vidimo kuda idemo dalje. Dakle, do kada će da vode tiristori Q1 i Q2? Pa oni će da vode dok ne uključite... Q1 i Q2. Q1 i Q4. Oni će da vode dok ne uključite drugu dijagonalu, Q2, Q3. Prema tome, dok ne naiđe sledeći impuls, ništa se neće događati. Nešto mora da vodi struju tiristora, struju potrošača, a to su tiristori koji su uključeni. Preostala dva tiristora se ne uključuju dok im ne naiđe impuls struje gejta, za razliku od dioda, koje bi odmah polaritetom ulaznog napona bile komutovane. I u tome je razlika. Dakle, kako izgleda karakteristika elementa tiristora? Ovde će vam biti IQ, a ovde će vam biti napon između anode i katode. On može da bude otvorena veza i on je otvorena veza dok mu ne naiđe impuls struje gejta. A može da se ponaša kao dioda ako ga uključi impuls struje gejta. Dakle, IG ga prebaci gore. Dakle, prebaci ga na pozitivnu struju. Ali struja ne može da bude negativna. Ok? Dakle, šta se događa sa IQ2 i IQ3? Do tada te dve struje neće da vode, neće da teku. Kako je stanje tiristora? Pa kad vode struju vidite šta je. Dakle, praktično podelite sa I out ovaj dijagram i dobijete stanje tiristora. Impuls kad nastupi? Nastupi ovde. Koliki je V in od pi plus alfa? To je jednako Vm sinus od pi plus alfa, što je jednako minus Vm sinus alfa, što je zadati range od alfa, evo ga ovde range od alfa, manje 0. Prema tome, kada naiđe ovaj drugi impuls, plavi impuls mi uključi tiristore Q2 i Q3, a ugasi tiristore Q1 i Q4. Dakle, Q1 i Q4, struja im pada na 0, evo ga, i dalje tere ovako, to smo završili. I šta se događa sa Q2, Q3? Oni provedu, koliko struju provedu i out. U ostalom i nema druge struje u kolu. Kao što vidite, ovaj dijagram struje je mnogo lakši, mnogo jednostavniji nego dijagram struje kod dimera, koja je bila od parčića sinusoide. Ok? To je to. I evo kako izgleda u okviru jedne periode struja IQ2 i IQ3. Dakle, ovo je samo pomoćna linija. To je to. E sad, da vidimo dalje. I out. Evo je, pardon, ne i out, nego i in. I in, evo je, IQ1 minus IQ3. IQ1, evo ga. IQ3, evo ga. Dakle, uzmite pa saberete. Nema nikakve mudrosti tu. Ucrtam. I to možemo da završimo. E sad vidite, ja sam ovde prvo obrisao, sad ću malo da vratim ponovo, pi. Ovde je 2pi, ovde je 0. To će mi biti potrebno. Kod tiristora mi to ne treba. Ovde ću da označim pi, ovde ću da označim alfa, ovde je 0, 0, alfa, pi plus alfa. Ok, to je to. Šta se događalo sa V-autom? Dok su provodni tiristori Q1 i Q4, vi pratite Vin, kada vode Q2 i Q3, vi pravite minus Vin na izlazu. I evo kako to izgleda. E sad, da biste ovo razumeli šta je, moramo malo da koristimo gumicu, da obrišemo viškove, a ti viškovi su od template-a. Dakle, ono što bi trebalo, kad bih imao različite nijanse flomastera, koji tanje piše, deblje piše i tako dalje, to bi moglo lepše da se nacrta. Evo ga, to je to. I ovako izgleda vaš izlazni napon. Koji tiristori ovde vode? Ovde je greška, Q1 i Q2 je pogrešno napisano, to su Q1 i Q4. A čudno bi bilo da ih označavam Q1, Q2, Q3 i Q4. Baš bi bilo čudno, tako da neka ostane kako je uobičajeno. Dakle, Q1 i Q4, ovde vode Q2, Q3. To je to. Ulazni napon imate, izlazni napon imate, ulaznu struju imate. Ulaznu struju ću još malo sada da doradim. Dakle, ovo je taj maksimum. Dobro. E sad, šta sam hteo da uradim kod ulazne struje?
Ulaznu struju ću ja malo sad da podebljam, da je pojačam. Zašto ću da je podebljam i da je pojačam? Da biste je bolje razlikovali od ovih crnih linija koje su koordinate. Dakle, koje vam kažu gde su koordinatne ose. Evo ga, i ovde ćemo da nastavimo, i ovde dolazimo. To je to. I ostalo ne treba ništa, mislim, da pojačam. Mogu sam da pojačam i V-out isto tako, međutim V-out mislim da se sa svim solidno vidi, pa nema potrebe da pojačam. Zašto sam pojačao i in, to ćete da vidite za koji minut. E sad, šta nas interesuje? Ajde, prvo pitanje, dakle, tiristore smo završili, komutaciju smo završili, uslove komutacije smo završili, tabla je mala, nažalost, ne mogu ovo da zadržim na tablu. Polaritet smo završili. Ok. Moje pitanje, da li vidite da je V-out periodično sa pi? Treba da izračunam koliko je V-out. Ovo je span, ovde je pi. I to je jedna perioda. Ne morate da računate integral od 0 do pi. Možete da ga shiftujete na bilo koju periodu. Ok. Prema tome je V-out, sitan trik, V-out je jednako. Malo V-out srednje. Šta je jednako, šta je jednako. I sad nemojte da budete narrow-minded matematičari, nego kažete, pa čekaj, signal je periodičan. Prema tome, ja mogu da uzmem da za bilo koji početak u okviru perioda integral. Dakle, to će biti 1 kroz pi integral. I sad, zbog jednostavnosti računanja, to će biti od alfa do pi plus alfa, dakle od alfa do pi plus alfa, napon vm sinus omega 0 t d omega 0 t. Što je jednako, što je jednako. 1 kroz pi. E sad ovako, sinus, šta će biti integral sinusa? Minus kosinus. Dakle, imamo ovde minus kosinus od pi plus alfa, pa ide minus od minus kosinusa, to će biti plus kosinus alfa, je li tako? To je to, to je to, to je to. E, da, 1 kroz pi. Šta sam zaboravio? Zaboravio sam ovde vm. Taj vm ću da prebacim na ovo 1. Dakle, to će biti vm kroz pi. Što je jednako, što je jednako. Vm kroz pi. Šta je minus kosinus pi plus alfa? Pa to je kosinus alfa. Kako znam? Pa setite se adicionih formula, a možete i one gotove formule za pi i pi pola da koristite. Dakle, kosinus alfa plus kosinus alfa. Što je jednako, što je jednako? 2 kroz pi vm kosinus alfa. E sad, pazite ovako. V out je jednako 2 kroz pi vm kosinus alfa. To smo završili. Ok. Koliko je payout? Setite se užasa koji smo imali kod dimera, gde sam ja pokrenuo Vx maksimum koje je jezive izraze davala, koji su vam pokazali da morate da koristite simbolik computing ako hoćete za vreme radnog veka da završite jednu takvu analizu. Koliko je payout? Payout je jednako vout i out u ovom slučaju. A i out je konstantno, zato sam mogao da pomnožim srednje vrednosti. Ok. Jer šta je payout? Payout je jednako V out puta veliko I out, jer je veliko I out konstantna struja. Prema tome, kad usrednjavam, I out izađe napolje, prema tome dobijete da je samo srednja vrednost napona puta izlazna struja payout. Ok, prema tome payout je jednako 2 kroz pi Vm I out kosinus alfa. Ok. To je to. To je početak. Pitanje je koliko je P-in? Pa P-in vam je isto što i P-out. Zašto? Nedisipativno, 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 nedisipativno. Naravno, pitanje ide, a zašto je nedisipativno kada se šrafi na hladnjak? Dakle, ide ovako i šrafi se pomoću ovog velikog šrafa, a ne ode na hladnjak. Zbog čega je to tako? Pa to je zbog gubitaka koji postoje. Međutim, ti gubici su vam reda procenta ili tako nešto snage ovog konvertora, prema tome ne uzimamo ih u razmatranje. P-in smatramo da je jednako P-out. Ako je P-in jednako P-out, ja ću to da iskoristim i uopšte neću da računam ulaznu snagu, nego ću samo da prepišem koliko je P-out. Ok? Kad mi bude treba. Međutim, sad moram da napravim jednu digresiju, a ta digresija je malo čudna. I ona kaže, a kako mi izgleda snaga, zavisnost snage ovog konvertora od ugla kontrolnog, od kontrolnog ugla alfa. Ok.
To je Vm i out 2 kroz pi. To su konstante. I šta množe te konstante kosinus alfa? Množi. A u kom range-u je alfa? Dakle, ovdje će da bude p out, koje je ujedno i p in, što ću ja da zovem samo slovom p. Okay? Evo ovako, ovdje mi je alfa. Alfa mi se nalazi, to sam obrisao gore, to sam vam rekao, u opsegu od 0 do pi. Zašto? Zato što u tom opsegu ugla alfa možete da izvršite komutaciju. U tom opsegu ugla alfa, kada kliknete tiristore Q1 i Q4, oni će početi da vode, zato što je V in u tom opsegu pozitivan. Ovdje će biti pi pola, ovdje će biti 0. Kosinus alfa. Kosinus od pi pola je 0. Kosinus od 0 je 1, dakle, 2 kroz pi, Vm i out. Ovo je baš užasno nenapisljivo, jer nemam... Pa, to je ono od table. Zašto su slova sitna? Zato što je tabla mala. Jer kako ja da napakujem toliko slova u malecku tablu? Dakle, šta će ovde da bude 2 kroz pi, Vm i out? 2 kroz pi, Vm i out. Tako. Kaligrafski. E, to je to. I kako ide kosinus? Pa ide kosinus... ovako. I šta nastane posle? Pa posle nastane isto to, samo negativno. Dobro. Ops. I ovo je minus 2 kroz pi, minus 2 kroz pi, Vm i out. I šta imate ovde? Ovde je p out veći od 0. Šta imate ovde? Mislio sam ovde za alfa između 0 i pi pola. A između pi pola i pi za alfa imate da je p out manje od 0. Ovaj metod je ovaj mod, režim rada je ispravljački. Dakle, ovde imate ispravljanje. A ovde imate invertorski režim rada. Šta je invertor? Invertor vam je obrnuto od ispravljača. To vam je konvertor koji jednosmernu snagu pretvara, jednosmernu struju pretvara u neizmeniću. Ovo ISP, odnosno ispravljač, se obično označava kao REC od rectifier, a ovo se označava kao INV od inverter mode. Zato vam nisam napisao fazno kontrolisani ispravljači, nego sam vam napisao fazno kontrolisani konvertori, jer je u pitanju konvertor. On može u zavisnosti od ugla alfa da bude ispravljač, a može da bude i invertor. Zašto je ovo bitno? Pretpostavite da imate neku tramvajčinu ili tako nešto, do duše to obično ne ide na monofaz, mada ide. Pardon, ide. I trolejbusi idu na monofaz. Odnosno, trolejbusi i tramvaj idu na jednosmerno, dakle ne ide ni na šta neizmenično. I to ide na jednosmernih 600 volta. A to mi je kad ispravite trofazni napon, a to je naša sledeća tema. Nije sledeća. Sledeća. Ok, dakle, nije mi dobar primjer. Pretpostavite da imate neki jednosmerni motor, neku motorčinu, koju napajate iz ovakvog ispravljača. Šta se desi? Imate prigušnicu na red sa rotorom, to se zaleti motor, hoćete da zakočite motor. Prebacite fazni ugao da bude jači od pi pola, faznu kontrolu. Dakle, preskočite ovu zonu ovde. Kad preskočite ovu zonu, dakle, ovde imate inverziju, a ovde imate ispravljanje. Dakle, kada sa uglom uključenja preskočite pi pola, vi pređete u invertorski mod i onda možete da kočite motor, jer na njegovim krajevima se napravi negativan izlazni napon. Dakle, Vout izgleda na isti ovaj način, samo treba da podelite sa Eout koja je neka pozitivna struja. A mora da bude pozitivna zbog katoda i anoda tiristora u mostu. Dakle, mora struja da ide ovde ovako i mora struja da ide ovde ovako. Dakle, izlazni napon može da bude i pozitivan i negativan, nova stvar koju niste imali kod dioda, ali izlazna struja mora da bude pozitivna. Tu nema odstupanja, tu nema pomoći. Okay. To je već nešto prilično značajno. E, hajde sad da vidimo, dakle imamo P. Interesuje me koliki je power factor. Dakle, koji su nam parametri sada bitni i šta nas interesuje? 29. Čini se da mi opet treba više vremena nego što sam planirao. Što i nije neka novost. Ok, imali pitanje da brišem tablu?
Nema pitanja da brišem tablu, to ne radim. Tabla je relativno obrisana. Šta mi sad interesuje? Interesuje da odredim koliko je S. Sad će ovo naravno biti pogrešan flomaster. Da, naravno, to je pogrešan flomaster. Ovo će biti pravo. Dakle, koliko je S? Dakle, šta mi interesovalo? Interesovalo me, čekaj ovako, da napišemo red. V alt, pa P. V alt od alfa. Pa me interesovalo P od alfa. Pa će me interesovati S od alfa. Pa će me interesovati power factor of alfa. Pa će me interesovati displacement power factor of alfa. Pa će me interesovati THD od alfa. To su sve stvari za koje se ja pitam sad. Nećete verovati, moći ćemo sve da ih izračunamo i to relativno lako. Dakle, V out od alfa, to smo rešili. Evo mi formula. Koliko je P od alfa, to vam je ovo. P out, P in, odnosno P, sve isto. S. Šta je S? S je jednako V R M S puta I R M S. Prvo pitanje je ko je V, ko je I? I jedno i drugo se odnosi na ulaz. Dakle, prividna snaga je na ulazu, gde je neizmenična struja. Koliko je VRMS? VRMS je VM sa korenom iz 2. Zašto? Zato što je V im sinusoid. Poznata stvar iz osnova elektrotehnike. Koliko je IRMS? IRMS je I in efektivna vrednost. A trenutna vrednost je ili plus I out ili minus I out. Za efektivnu vrednost, da li je pozitivna ili negativna struja, nikakve veze nema. Dakle, to je za računanje efektivne vrednosti isto kao da imate jednosmernu struju, dakle I out. Okay. I to je prividna snaga. Dakle, koliki je power factor? Power factor, kako mu definicija kaže, je P kroz S. I on će da bude P. Gde je P? Evo, 2 kroz pi, 2 kroz pi, Vm I out cosinus alfa. Kroz Vm kroz koren iz 2 I out. I out i out se skrate, Vm se skrate i to bude 2 korena iz 2 kroz pi puta cosinus alfa. Ok, to je to. Dakle, vaš power factor, da ga upišem ovde, je veoma jednostavan, 2 korena iz 2 kroz pi cosinus alfa. I ako je alfa jednako 0, to je 2 korena iz 2 je 2,82 kroz 3.14 i to otprilike bude, za alfa bude jednako nuli, power factor je približno 90%. To je to. Sledeća stvar je, treba da vidimo šta se događa sa displacement power factorom. Kako ćemo da nađemo displacement power factor? Pa ovo I in treba njemu da nađemo fundamentalnu komponentu. Dakle, ovde je pi plus alfa. Ok? Šta znači ta fundamentalna komponenta? Osnovni harmonik. Ok. Vi sad možete da uzmete ovde da sprovodite račun i tu imate u Vx maksimi sprovedeno i nalazi se na vašem sajtu. Međutim, ajde malo da budemo inventivni. Jel znate kako izgleda razvoj u red funkcije f od x jednako modulo, ni modulo, kako ćemo to da nacrtamo, ja to koristim na modula, nego vrlo zgodno brisati prljavom krpom, signum od sinus x, s, g, n od sinus x. Signum od sinus x izgleda strašno, međutim nije, to je vrlo jednostavna funkcija, to je pravouglana povorka pravouglanih impulsa. To signum od sinus x sam ja iskoristio, dakle uveo sam označavanje za potrebe ispita, jer mi je na ispitu najjednostavnije da vam označim kako izgleda povorka pravouglanih impulsa kad napišem ovako. Dakle, ovo se ispitno koristi. Dakle, vodite računa da to možete da razumete. 1 minus 1 x f od x. Ok, to je to. Jel znate kako izgleda razvoj u red? Uzmite i probajte da razvijete u red i vidjet ćete da to se aproksimira prvom sinusoidalnom komponentom. Dakle, f od x je jednak 4 kroz pi, dakle to je amplituda prvog harmonika, puta sinus x plus i tako dalje, nije čak plus nego i minus. Sledeći član je negativan, međutim to nije toliko važno. Imate Bronštajna i Semendjajeva, pa ćete možete da nađete tamo. Ono što meni treba je samo ovo, dakle da nađem prvi harmonik. E sad pazite, a šta je s ovim? Pa ovdje imam fazno kašnjenje za alfa.
Prema tome, kako mi je i in 1, dakle i in zapeta 1, osnovni harmonik ulazne struje je 4 kroz pi i out sinus od omega 0 t minus alfa. Kako? Metodom gledanja. Dakle, ništa nisam izvodio, samo sam koristio gotov rezultat za razvoj u Fourierov red povorke pravouglih impulsa. Usput, ako mi ne verujete, funkcija je neparna, dakle kosinusnih članova nema, treba da izračunate samo prvi harmonik. Kako ćete da izračunate prvi harmonik? Funkcija je još simetrična, možete da računate na poluperiodi, luk ispod sinusoide površine 2. Dakle, 2 kroz pi puta 2 i evo vam je amplituda. To je sve. Znači, super. To je to. Šta dalje znam? Dalje znam da je i in 1 rms, ili ajde da neka stoji i 1 rms, da izbacimo ovo in jer je previše, znači i 1 rms, efektivna vrednost prvog harmonika je, uzmem to pa podelim sa korenom iz 2. 4 podelim sa korenom iz 2, to je 2 korena iz 2, pi i out. I to će mi biti potrebno kasnije. Okay. Sljedeće pitanje. Koliki je fazni stav između napona i struje? Setite se da je V in jednako Vm sinus omega 0 t. Pa kosinus fi je jednako kosinus alfa. Prema tome, displacement power factor je jednak čemu? Kosinus alfa. Ok? To je to. A šta mi je još ostalo? Ostalo mi je i 1 rms sa i rms. Koliko je to? I 1 rms je 2 korene iz 2 kroz pi i out. A i rms je samo i out. Skrati se, to bude 2 korene iz 2 kroz pi. Moje pitanje, da li je power factor jednak i 1 rms kroz i rms kosinus fi. Pa fi je alfa, a ovo je odnos 2 korena iz 2 kroz pi. Dakle, šta mi je bitno? Bitno mi je da uočim 2 korena iz 2 kroz pi. 2 korena iz 2 kroz pi. Bitno mi je da uočim kosinus fi, da je kosinus alfa, dakle no big deal. I ovaj član ovde. Dakle, taj član je 2 korena iz 2 kroz pi. Znači, 2 korena iz 2 kroz pi, kosinus fi je kosinus alfa. Da li mi se to gađa sa power faktorom koji sam izveo negde? Evo ga, 2 korena iz 2 kroz pi puta kosinus alfa, potpuno isto. Dakle, kao što vidite, sve se slaže. I to je tačno. I što je još ostalo? Table više nije ostalo ni malo. Ostalo je još koliko? 8 minuta, obično. Dakle, 7 minuta je tačno, ali to ćemo da proglasimo za 11. Dakle, evo ovako, ovde treba da vam izvučem THD. Koliki je THD? Total harmonic distortion, dobro, THD, i to će biti THD2, je koren iz šta? Koren iz i rms sa i 1 rms, pa to zajedno na kvadrat minus 1. To je formula koju sam vam izveo juče, na nekom od časova. Dakle, šta treba da uradim? Treba da uzmem da zamenim. Dakle, koliko je THD? THD je jednako. Koren iz i rms je i out. Lepo. Kroz i 1 rms, i 1 rms gde piše? Piše ovde uz pomoć ionskih trikova. 2 korena iz 2 kroz pi i out. Pa to podignemo na kvadrat minus 1. Ovo se skrati, ovo se skrati. Da ste ovde zamenili slučajno amplitudu umesto efektivne vrednosti, dobili biste negativan broj pod korenom i onda biste dobili imaginarni THD. Nemojte, molim vas, to da radite na ispitu, jer onda padnete, pa onda moram ponovo da vam pregledam zadatak. Dakle, nemojte to da radite, položite odmah iz cuga, uobičajeno mesto za pravljanje greške je ovde da zamenite amplitudu umesto efektivne vrednosti. Dakle, THD je jednako koren iz pi na kvadrat. Pi na kvadrat. Kroz 2 korena iz 2 na kvadrat, 2 puta 2, 4, korena iz 2 puta korena iz 2, 2, 8, minus 1.
I to je nekih 40 tačka nešto posto, što ja ne mogu tačno da zapamtim nikad, ali to je 40 tačka neki procenat. 40 tačka xy posto. Nije mi sad važno da trošimo vreme na to da ja kopam po papirima gde je to. A, da, upravo sam rekao da to nije važno. A to možda nisam još tamo pao. Mislim, ima kod vas na sajtu to izvedeno, sad ću da vam pokažem kako izvedeno. Evo, to je to. Kompletna analiza, sve je završena. E, dobro. Šta možemo sada da uradimo? Sve ovo može da se uradi kako bi to inače i trebalo uraditi na računaru. Dakle, ja ću sada da sprovedem kroz jedan fail koji nije bitan za ovaj konverter. Kod ovog konvertera smo sve uradili vrlo lako, brzo i jednostavno, zato što je lako za računanje, lak je za računanje, dakle, potencijalno divna ispitna tema. Međutim, sledeći konverter neće biti toliko lak. Prebacimo se na ekran, evo je ekran, i ja se prebacim na VX Maximum, a u toj VX Maximum se nalazi već ranovan Phase Controlled Rectifier, Fully Controlled, dakle to je Phase Controlled, nije rectifier, nego je zapravo konvertor, da budemo politically correct. Evo ga, Ctrl S, da unapredimo predavanje. Efektivne vrednosti. Koliko je efektivna vrednost naklona? Vn kroz koren iz 2, evo. Struja, prvi harmonik. E sad, prvo ću da pretpostavim da je i out veće od 0, da mi se ne bi javili to, kako sam došao do toga. A to uradite uvek negde gore i predstavite da ste bili proviđenje snimali, znali ste da će nekad da nastane problem, pa ste ga zato deklarisali. Nije. Vi upadnete u problem negde, na nekom mestu, gde vas pita da li je pozitivno ili negativno, a onda popnete se gore i deklarišete kao pozitivno. Tako je nastalo ovo i out veće od 0. Kolika je efektivna vrednost struje? I out. Završio sam. E sad, ovde, zašto sam ovo radio? Radio sam zato što sam hteo da vam pokažem kako može na glup način, po definiciji, da se razvije u red ovaj, ulazna struja i da se izdvoje sinusna i kosinusna komponenta. Šta je sinusna komponenta? 1 kroz pi. Pa onda integralite i out puta sinus x po x-u od alfa do pi plus alfa. Pa onda minus i out od pi plus alfa do 2 pi plus alfa. Dakle, i tu sam shiftovao malo ran za integraljenje, da ne bude tri integralčića, jer bi inače moralo na tri dela da razdvajam, ako bih radio od 0 do 2 pi, nego sam od alfa do 2 pi plus alfa radio integraciju. I dobijete sinusnu komponentu. 4 kroz pi i out puta kosinus alfa, baš. To je sinusna komponenta. Kosinusna komponenta, sve to isto, samo što umesto sinusa sa kojim ponderišete, koja je težinska funkcija, množite i out sa kosinusom. Dobijete gotov rezultat. Sledeća stvar je da nađete amplitudu. Amplituda je kvadratni koren iz kosinusna komponenta na kvadrat plus sinusna komponenta na kvadrat. Dobijete vrlo lep izraz. Međutim, vi njega simplifikujete sada, pa kad ga trigonometrijski simplifikujete, dobijete 4 kroz pi i out. Ok, to je to. Jeste li to dobili? Jeste. Je li bilo metodom gledanja? Jeste. Ne možete da se snađete s metodom gledanja, pa onda uzmite pa radite po definiciji, ovom ovde definiciji. Ok. Šta ide dalje? Dalje ide i 1 rms, to i 1 amplitudu, podelim sa koren iz 2. Ja bih to verovatno sad amplitudu nazvao i 1 m ili tako nešto. Međutim, označavanje je pitanje dana, ukusa, raspoloženja, pa neću da menim. Ok, DPF, displacement power factor. Displacement power factor je i 1 s, dakle, to je ova komponenta koja je u fazi sa naponom, kroz I1, kroz amplitudu. Mogu sam da uradim sa efektivnim vrednostima kako sam jako dva stavio. I šta sam dobio? Dobio sam kosinus alfa. Ok, šta je P? Snaga. Snaga je, po definiciji, VRMS puta I1 RMS puta displacement power factor. Ovo je definicija sa osnova elektrotehnike. Dakle, odatle sam izračunao snagu. Ja sam mogao da računam snagu onako kako sam izračunao kod vas preko integrala. Dakle, nikakav problem. Dakle, 2 i out, 2 kroz pi i out vm kosinus alfa dobijete kao rešenje, isto kao i pre. S, prividna snaga. I out vm sa korenom iz 2. E sad, dolazi glavna stvar. A to je ovo. Plotnemo ovde p kroz s, to je power factor, i s kroz s. Zašto bi ko normalan plotalo s kroz s? Vidite, p kroz s vam je power factor. To vam je na prividnu snagu normalizovana aktivna snaga. I pogledajte kako je power factor malo pozitivan do pi pola, pa onda malo negativan. To je sve u redu. Nije nikakav problem. Međutim, šta sam ovde htio da vam pokažem sa ovim S kroz S? Htio sam da vam pokažem kako cijela ova stvar funkcioniše.
Morat ću se vratim na dijagrame, vraćam se na dijagrame. Pogledajte plavu liniju, to je ovo. Kako se oblik menja u zavisnosti od ugla upravljanja? Ne menja se. Uvek imate povorku pravouglavnih impulsa. Uvek je maksimalna vrednost i out, uvek je minimalna vrednost minus i out. Šta se menja sa uglom alfa? Sa uglom alfa vam se šeta levo-desno vaša ulazna struja. Dakle, vi nikad nećete promeniti maksimalnu i minimalnu vrednost, ako vam je fiksirano i out, promenom ugla upravljanja. Ali menjate poziciju te slike. Uočite da vam efektivna vrednost ulazne struje je i out. I ona ne zavisi od ugla upravljanja. Za razliku od prethodnog slučaja gde smo imali dimer gde je zavisila na sačuvajme Bože komplikovan način. Dakle, ovde vam efektivna vrednost ulazne struje ne zavisi od ugla upravljanja. Efektivna vrednost ulaznog napona sigurno ne zavisi od ugla upravljanja jer je to nezavisan napon koji smo definisali kao sinusoidu. Prema tome, prividna snaga vam ne zavisi od ugla upravljanja. I smisao rada ovog konvertora je na trade-offu između prividne snage i aktivne snage. Dakle, reaktivna snaga, koja je pitanje šta je kad imate distorziju, je ona koja se trade-offuje. Prividnu snagu imate konstantno. Bilo da radite u punom ispravljačkom režimu, bilo da radite u punom invertorskom režimu, bilo da radite idle za ugao koji je alfa pi pola. U tom slučaju imate izlazni napon koji je jednak nuli i vi samo presipate, samo imate reaktivnu snagu, presipate šupljeg u prazno. U jednom delu poluperiode vučete energiju ka izlazu, u drugom delu poluperiode vraćate energiju nazad. To je to. Dakle, kako radi ovaj konvertor? Na šetanju peterna ulazne struje. Dakle, ta slika se šeta levo-desno, kako se ona šeta, tako ovde ugao provođenja se menja levo-desno, imate više negativnih vrednosti ili manje negativnih vrednosti izlaznog, trenutnih vrednosti izlaznog napona, i to je to. Dakle, to je ono što sam hteo da vam pokažem. Ok, vratimo se nazad na ekran i da izguramo do kraja ovu simulaciju, odnosno ovu analizu. Ekran, evo ga, maksima. Dakle, to je isplativo. Power factor je P kroz S, evo gotovo. Dakle, 2 korena iz 2 kroz pi kosinus alfa, to sam ja dobio analitički. F power factor of alfa je jednako 0, ovo se svodi na power factor koji ste imali kod ispravljača strujom opterećenog na analognoj elektronici. Mislim da vam tamo nisam pominjao power factor iz razloga bezbednosti, jer kada bih zakomplikovao još analogno, bilo bi problem. Sjetite se onih 90% što sam rekao, evo ih odavde. I valjujete power factor kada je alfa jednako 0. To je 90%. Okay. Kako izgleda power factor? Okay. Ajde da vidimo power factor displacement power factor relation. Plotujem power factor i IRMS kroz I1RMS kroz IRMS puta displacement power factor. To sam ja izvodio tamo, sjetite se onog crvenog flomastera koji je jedva pisao. I kao što vidite, dve krive se poklapaju. I konačno evo ga THD. THD, čak sam ga izrazio u procentu. To je koren iz IRMS kroz I1RMS na kvadrat minus 1. Uzmete, zamenite, bam, gotovo. Koliko je to? E, nije 40%, excuse me, nego je 48.34%. Evo, sad ćemo i to da popravimo. Dakle, 48.34%. Samo sekund. Dakle, THD je približno jednako. THD je približno jednako 48.34%. Eto, zaboravio sam, dakle, mislim, znate koji je limit za pristojne ispravljače? 5%. Prema tome ima neki IEEE 519 standard koji to limitira. I kao što vidite, THD ne zavisi od izlazne struje. Dakle, stalno imate jednako zagađenje mreže. Vratimo se nazad da popravimo ono što sam pogrešio. Dakle, nisam puno pogrešio. Evo, vidite šta je poenta. Poenta je da sam hteo da vam kažem da je THD oko 50%, 48.34%. To je to. Dakle, eto, to je bila analiza, jedna potpuna, tipična ispitna analiza. Imate monofazne ispravljače, imate trofazne, trofazni slede, oni su sledeće nedelje, a sad, pa sledeće nedelje već sada. Dobro, ok, morat ćemo malo da ubrzamo, što u ostalom nije ništa novo. Važno, to je bilo sve za ovaj čas, uradili smo dosta, iako vam izgleda tako.